Aj, nemoj da vrijeđaš. Ne kažem, pričamo šta su nam re... I nemoj da budeš kao ovaj što nikad, mene izlučuje. Nikad. Ja nemoj kažem, ne, ne, bre, nego... Molim? A vidi ovo, vratit ću se na žurku. Kao da ništa nije bilo. Stavite naočare. Stavila sam naočare. Ček da obujem pati. Vidi. Večeras. Ako ne budem napravila sranje... Nećeš napraviti sranje! Ajde. Večeras, ako ne budem napravila sranje... A zašto bi napravila sranje? Zato što je uradio ono što si ja nam rekla! Ja život uništio zbog ove... A ona ti ništa nije uradila! Pa! Ja, šta je ja to? Ja kažem ti ništa nije uradila! Ajme poslije se, sve ti je dobro. Ajme poslije se, molim se. Stani, ajme. Večeras ponovno provocira. Radi mi stani. Stvari! Evo, molim te, samo sačekaj, samo ti kažem. Evo, kurim ti se Bogo. Dobro, stani. Ima 20 dana do kraja. Tvoj otac se čeka kuću, će da praviš sranje, da se kanališ. Pa ne interesuje me, ja imam svoj život, ja sam samostalna. Yes. O mom životu niko ne odlučuje. Niko mi ne kreira život. Ni mama, stani, ni tata, ni baba, dobro, ni deda, ni niko. Sama svoj život kreiram. A razmišljaš... Sama svoj život kreiram. Stani, ali razmišljaš o svojim ovdje najbližima. Ovdje sam 9,5 mjeseci. Ali razmišljaš o svojim najbližima. I... Onda sačekaj, spusti loptu, onda spusti loptu. U životu radim uvijek ono što hoću. Onda spusti loptu. U životu uvijek radim što... A sa mojim će životom... Napraviš sranje sad, šta hoćeš? Ne, neću. 10 mjeseci ovdje, šta hoćeš? Ko će napraviti sranje? Marijana, a? Došla sam po cigare, sam uzela cigare, jesam. Imam upaljač. Nemoj da mi prilaziš u mom krevetu. Ajde, Buda, dođeš. A tebi, ako nešto kažem, onda ti...